mnogi su se prevarili u tome da je porodica kao ćelija društva, osnovna ćelija društva zapravo prevaziđena, zapravo nema bolje atmosfere za odrastanje deteta upravo od porodice. Ono što je bilo karakteristično za nju u 10. i 21. veku, to je upravo to zajedništvo i briga o drugim članovima porodice. Tako je, znači kažu ono, potrebno je selo da bi se dete podiglo, vaspitalo. Porodica nije izgubila taj značaj, ali nekako ima i ima sad novih uticaja koji se nekako upliću u sve to. Nažalost, roditelji imaju sve više nekih zadataka van porodice. Naše društvo je sklono tome da, znači, podržava karijeru, samoaktualizaciju, i onda se nema toliko vremena za taj porodični život. Mi često umemo da kažemo bitno je kvalitet vremena provedenog sa decom, a ne toliko kvantitet, ali naravno da je i kvantitet bitan. U tom smislu društvo može da uradi nešto na tom planu, a to je, na primjer, da kada su nam već deca upućena na druge sadržaje osim porodice, pre svega mislim na medije, na društvene mreže, da nekako bude kontrolisano to šta naša deca mogu da vide, u kom terminu, čak i neko vreme za izlaske, znači da li je maloletnicima dozvoljeno i šta im je dozvoljeno. Dakle, u tom smislu društvo može pomoći roditeljima da se lakše odnose prema nekim teškoćama koje nailaze. U svakom slučaju i dalje ostaje ono što je ranije važilo, a to je da u prvim godinama je porodica najbitniji neki faktor socijalizacije, da kasnije postaju to vršnjaci koji su opet izloženi nekim svojim uticajima. Ali se deca često posle adolescentnog perioda ponovo osvrću, odnosno okreću svojoj porodici i ipak poštuju te neke vrednosti, najveći broj dece koje roditelji, odnosno cijela porodica, pokušava da im usadi. Upravo za decu te uspomene koje nose iz detinjstva su presudne i te lepe uspomene zapravo da postanu zadovoljni ljudi kasnije. Tako je, da. Ono što nosi iz porodice, posebno te prve godine, znači odrastanja, jesu bitne za razvoj ličnosti, što naravno ne znači da drugi uticaj neće uticati, bilo povoljno, bilo nepovoljno. Bitno je da jednostavno i mi kao društvo pokušamo da nadoknadimo, odnosno da pripomognemo toj porodici, da čak i ako se nešto u tom razvoju, postoji neki zastoj, da pomognemo roditeljima da prevaziđu to kao porodica. Evo, pomenuli smo te probleme koji nastaju u porodici zbog dece, recimo, ali kažu i podaci da najveći broj brakorazvodnih parnica podnose upravo parovi koji nemaju decu. Koliko je bitno to zajedništvo, prevazilaženje problema da bi se do potomstva došlo, koliko je, evo, pomenuli smo to poverenje, tu brigu o drugom članu porodice, koliko je to sve bitno u tom smislu? Da, mislim, tu nekako u stvaranju porodice, u stvari veliku ulogu imaju i hormoni vezanosti, znači, što naravno kod žena je onako izraženije, ali postoji naravno i kod muškaraca. I nekako, rekla sam malo pre, kada postoji dete, bez obzira da li su roditelji razvedeni, oni ostaju porodica, baš zbog tog deteta. I onda je naravno lakše raskinuti brak u kojem ne postoji ta neka veza koja će da ih, jel tako, vezuje celog života. To može biti odluka partnera, možda nisu ni želeli uopšte da imaju decu, jel tako, ali onda u tom smislu te osobe traže nešto drugo od braka, znači traže verovatno neku povezanost, neka zajednička interesovanja, mislim, naravno to se traži inače, ali u ovom slučaju kada nema još te veze u obliku dece, to je verovatno najveća potreba, znači da se oseti neka povezanost sa drugom osobom, nekako zajednički ciljevi, zajednička neka težnja, neki možda zadovoljavanje nekih potreba za avanturizmom, znači u smislu bilo šta što njih povezuje. I ako toga nema, a nema ni dece, onda se verovatno ljudi češće odlučuju da prekinu takav odnos, jer ih više ne ispunjava.
mnoštvo i različitih tipova veza pre brak. Neke su tekovine 20. neke 21. veka. Koliko one doprinose kasnije kvalitetu ili krhkosti braka? Dakle, ne mislim da je za neki odnos presudan brak. Presudno je ono kako se odnosimo prema drugoj osobi. Da li nam ta druga osoba odgovara ili ne. Da li ono što sam malo pre rekla ispunjava naše potrebe ili ne. Odnosno, da li zajedno uspevamo da postignemo neke ciljeve koje smo zacrtali, da li pratimo jedno drugo. U tom smislu da nekako postoji podrška, postoji poverenje i povezanost. Dakle, bez obzira ko je naš izbor partnera, ono što je bitno jeste ta povezanost. Znači, postoje brakovi, kao što ste malo pre rekli, koji se održavaju jako dugo bez dece. Znači, to je neka veza koja je izgrađena godinama i ispunjava nas. Ništa drugo nije potrebno za, znači, papir jedan ne može da nadomesti ono što su osjećanja. I koliko nam možda nedostaje tolerancije, upravo čini se da su je naši preci najviše i imali, jer sada čim se pojavi prvi problem, čini se da je razvod braka jedino rešenje. Da, kao što ste malo prepomenuli, razvod braka bude, odnosno to je nešto što jeste normalizovano. To je sada postalo opcija koja onako postoji više istaknuta nego što je ranije postojala. Mislim da naši ljudi nisu još uvek nekako navikli da pronađu pomoć u trenutku kada im je potrebno. Verovatno je još uvek to tabu tema kod nas, jer nekako čak i individualnu terapiju potraže osobe onako vrlo bojažljivo i nekako sa nekim stidom. Često se to obavlja u nekim, da kažem, ordinacijama koje su onako skrovite, jel tako, u smislu da su u nekim stanovima, zgradama, da niko ne zna da odlazimo kod terapeuta. Još uvek je to tako, ali mislim da se polako stanje menja. Mislim da je sa bračnom terapijom to onako još uvek pojačan strah postoji. Nadam se da će svi oni koji žele da održe svoj brak nekako uložiti više nekako i pažnje i vremena u izgradnju nekih boljih odnosa. Zato što razvod jeste opcija ukoliko jednostavno shvatimo da stvari ne funkcionišu, ali naravno pre toga je bitno da se uradi ono što se može, da probaju da se ti odnosi poprave. Jer možda uz mali napor možemo da dođemo do nečeg jako lepog što će nas ispuniti i potrajati, naravno, kao što ste malo pre rekli, puno godina. Često govorimo o tome da nas je sve manje, brojni su razlozi za to, naravno, ali eto, imamo sve kasnije stupanje u brak, kasnije rađanje prvog deteta, onda se teško odlučujemo za drugo, treće, tako da svakako ukoliko brak ima dece, porodica jeste idealna atmosfera i neprevaziđena institucija za njihovo odrastanje, svakako ga treba negovati i čuvati. Jeste, slažem se da je bitno čuvati porodicu. Naravno, deci je to najbolje okruženje, ali setimo se da porodice su različite. Znači, porodicu može činiti i jedan roditelj i može činiti čitave nekoliko generacija, je li tako? Ono što je bitno je ljubav, povezanost, podrška i naravno da probamo da ispunimo detetu sve potrebe, uz naravno očekivanje da i dete ima isti odnos prema drugim članovima porodice, u smislu da ima naravno i prava, ali i neke obaveze i da bude vaspitano tako da podržava neke porodične norme.